smo vojska ugnjetača i njihovih pomagača, legionara i fašista, aj Karmela, aj Karmela. Legionara i fašista, aj Karmela, aj Karmela. Sad, i gdje ste ljudi, sama Šone, da bi došli na Šonker, s nama je... Volke, pozdrav. I igramo Hearts of Iron 2. Znači, najnoviji dio. I sad kada spremimo tehnologiju, znači tu imamo ove naše industrije koje smo oni više propale, ali što ima veze, nema, uzet ćemo tu. Ikarius ćemo uzeti. I počet ćemo sa vojskom da je upgradujemo i počet ćemo sa industrijom. Ne znam što neće industriju. Ha. Start projekt. I Valker, šta ti imaš još da kažeš? Pa ništa, evo, ovo je prva epizoda Šonker kanala. Da, da, naš profesionalni kanal. Da. Tako je, se država. Jugoslavija. Aha, pa prvo napadni Albaniju, pa onda probaj da se tempiraš za Bugarsku, pa onda napadni Bugarsku. Ako ja, smiješ. Ja, 6 fundi za da uđem u Axis. Niš moram zakupljati te pare. Vidimo. A, to nije garantica. Znači, ljudi, moj plan je da sačekamo da Njemačka aneksira Austriju, da dovedu tu diviziju i onda napadnemo Albaniju, će Njemačka napasti Italiju. Kako imam odlične planove. Jeste da je prvi serijal koji imamo. Ćemo... Marke, politika, vraj, i produkcije ćemo napravimo ove obične, najobičnije koje imamo, gardijska, pešadijska divizija, peta nevjesna, šesta, jedna, osma, druga kraljevska, treća kraljevska i treća kraljevska. Valkeru, tiče ovog ovdje. Trebamo špijune da pašaljemo u Britaniju. Nemamo funda, ali moramo čuvati... Pa najbolje ti dođeš u Axis pa onda da napadaš te ostalo. Pa da, da, to i hoću. Ali trebamo skupljati pare. Kako da imam pare? Daily 088. To je... Za mjesec dana ću ajde da skupim. Ali pokušaj da trguješ s nekim. Trgovat ću s Rumunijom. A bilje ti trguješ sa Nemačkom ili s Italijom, oni imaju big resurs. Da ne im se to spajs pa... Ne... previše. Daću vam energije za pare. A, neće to. Ništa. Trgovat ću sa Italijom. Znači neću. S Njemačkom ću trgovat. Dajte mi oko... Imen da budete para. Znate, nemam toliko... Nemam ni ovog. Moram to malo bolje, ajde, daću vam oko supplysa da imena neke moneje. Okej, da vidim koliko sad imam. Tako da pustim neko vrijeme da prođe. Wow,
dobijam 8 po danu ovih para. On, znači čega? Para, 8 po danu, ali zato gubim samo. Aha, okej. Okay. A to samo dok ne uđem u X, znači da mi treba... Treba mi join OS, treba mi... Ha. Tek mogu 19. januara, sad je 14. Će biti brzo. Sad što se tiče pod production, povećat ćemo supplies da se proizvodi, ali nam treba za trgovinu. Napis pada. Jedna od boljih stvari u vezi Hoja 2 što ti kad praviš vojsku ne treba ovaj supplier, nego treba samo struje. To je super stvar. Možda budemo s tim ali koji 3 i 4. Ono s tim ćemo većinu igrica. Pa da. Para, sad trebam sačekat 19. januara da joinujem Axis. Ekstra. Kad si prestigu da joinuješ Axis? Ne, trebam sačekat. Ne, ove pare, trgovao sam, dao sam i supply za pare. Onda još i sad ću da im plati da uđem. Sada, tako sam 50 plus odlično. Ajde, hoće više taj 19. Što se tiče produkcije, ono je sad malo sporije, 27. marta će se završi ova divizija. Vazduhoplovni lovački puk i taktički bombarderski puk. To ćemo staviti ovako ovdje za Albanije. Join Alliance, a još šanse 6%. Šta trebam da uradim? Nisi ti neke šanse. Da garantim zavisnost. Toliko što je 36. Bude garantovan zavisnost, bit će bolje ovaj relation. Kome ako garantiš nezavisnost? Njemačku? Da. Ali ja ću. Not a surprise for... U kojem nemaš nikakvih boljih relacija. Ali ja. To je svoj, to je to smijano, ali to je... Ljudi, ostavite komentare šta mislite o našem serijalu. Evo ako, sliče Albanije. Neko šta vidište. Jeli, šta ti misliš za sad o Hoju 2? Kako misliš, šta misliš? Pa koje su tvoje ono? Koje su mane, koje su pohvale, šta ti misliš? Što ono, nije toliko teška, jednostavno da igra ta mana, nije baš ono, šta ja znam. Da ti obavestim, ne dobijaš nikakvu relations na tome što im garantuješ nezavisnost. Možda prekinem ovaj 3, ali ostaću bez supplies. A, odlično dobio sam supplies. 14 dana da izgubim. 14 po dana. Ajde brate. Minimo production. I ovo da prekinemo. Marta dobijem novu diviziju. Par sati je ostalo. Prekinem ovaj trade, inače ću ostati bez supplies-a. Prekinem sad trade, a produkcija, ovdje moram povećati supplies-a.
reinforcements. Tako da povećam, nešto ćemo se smenjivati. Uglavnom da vidimo sad. Da ćemo da ih poboljšamo odnose. Ja da ti dam jednu mogućnost, kad uđeš u Axis, možeš Austriju da napadneš. To ti je jedna mogućnost. Brate, meni nezavisnost garante Francuska, Njemačka, Turska, Grčka i Rumunija. Da. Bukvalno kad bi Italijan objavila rat, svi bi Italijan objavila rat. Pod prilike. Tako da nemam nekih problema s tim. Mislim, ne mora da se desi, Albanci garantuju, Albancima garantuju nezavisnost Italijani, pa sam ih ja opet osvojio. Sada ima ovo. Aha. Samo sad dve divizije privlačim. Da li si isplati da builduješ factories? Šta ti misliš? Šta da uradiš? Da gradiš fabrike. Isplati se. To ti povećava, koliko ja znam. Ovaj... Šta povećava? Gdje ja smijem struju? Moli sad, Sarajevo. Zašto ubiju? Zagreb. A, zbog istraživanja. Kad istražuješ, gubiš pare, možeš misliti. Tako je. Zato ja kažem da imaš negdje oko 300 ovih para i onda da kreneš da istražuješ. Pa brzo da stigneš do 300, to ti onda bukvalno napraviš par tradova i na 300 si. Šanse su 6. Kad sam katrilja. Znaš šta je cool stvar kod ovog Hoja 2? Šta? Kad si u ratu i kad imaš saveznike sa svoje strane, možeš da uzmeš neku diviziju, da klikneš na neku teritoriju saveznika i imat ćeš mogućnost da se strateški redeploješ. Hvala ti, ne treba ništa, ne trošiti se ništa, ni organizacija ništa, a stvoriš se tamo. Prekinuo da ne gubim pare, istraživanja se prekinuo da ne gubim pare. Pa to. Deliš change, stvarno ja mislim da možemo nabijem jedno 300. Sad ću pokušati. Nabijem jedno 300 ovih para i onda kada istražuš. Vidim, ja vam sad gubim. Mogu jedno istraživanje, ne mogu dva, ali mogu jedno. Bolje jedno. Da. Sada vidimo. Postali smo faši. Daj, uzet ćemo Germany sales pare. To me košta. Htem se kako da napumpam pare. Ovo, približi mikrofon. Ne mogu se nasloniti. Aha. Čekaj onda ja približim. Približio sam. Da napadim Albaniju pa ću vidjeti šta se desi tako. Italija objavi rat, onda ću. Pa ništa brate, bukvalno ti se ništa ne desi. Ali je Italija objavi rat, sačuvan si. Ali plus možeš vlada da se, možeš da obraniš jedno dvije, tri teritorije. Izgubit ćeš Ljubljanu, Zagreb, Rijeku, Maribor možda, ali ću ti ja mislim ova sve ostati. Zato što imaju dobar relationship sa mnom. A da li imaju? Što malo da ubrzamo. 78, pa i nije nešto. Da, posto sam fašista.
I odmah German. bolji odnosi mi sa mnom. Join Alliance-a nećemo, ne možemo. Mislim da piše, odlično, savjet, odlično. Neksirat Albaniju. Diplomaciju, sad zvijem u vrijeme. Europe, Albanija, aneks. Yes. Eto, aneksirali smo Albaniju. Bra, bra. I ljudi. Šta mi će da sad završavam epizodu, pošto smo radili jedno unitet? Pa ne znam, svejedno. Ja sam za to da napraviš još malo divizija, pa onda. Mislim, svejedno. Ko da ono, bit će dovoljno za jednu epizodu, da? Može, može. I ljudi, to što tiče ove epizode, s nama je bio Valker i bit će u sve jednoj epizodi narednoj, tako. I to je to.